Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Miroslav Čučković, predsjednik opštine Obrenovac, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Mogu pre nego tvojeg razgovora samo nešto da kažem. Naravno. Gostovao je u emisiji Posle ručka. Dobro. I uključio se jedan gledalac koji mu je postavio neko pitanje, bilo je vezano za neko obećanje. Aha. Kaže, ja ću te posjetiti selo Ježevica pored Požege. Jesi otišao kod njega? Jesam, da. I znači, ispunio se obećanje. Video sam to domaćinstvo i čuo sam i šta je država preduzela na tom području i šta su njegove želje, ali mislim da taj predeo ceo je pod sistemskim klizištem i to je jedna velika muka za ceo taj tamo kraj, ali dobro, vidim da su moji kolegi iz Požege... Da si ispunio obećanje. Da nije ono rekao, političar nije ispunio. Da kao rekli u programu, bila je subota, seo sam u kole, otišao sam... Ovde što se javno kaže mora se ispuniti, ne vredi, to je stvaranje kredibilitet. Ne samo ovde, nego... Sve što radite mora da se ispuni. I dobro, sad dobro, to je tačno, ali kako bih vam rekla, javno rečeno, ja tradicionalno za novu godinu dam između... neko obećanje? 20-ak. Sebi i drugima? Javno. Koliko je ispuniš od tih 20? Pa ono što je realizovano i isporučeno građanima bude negde oko 80%, a ono što nije je u toku. Radovi su u toku, pa bude završeno. Ne mogu neki projekti da se završaju samo u jednoj kalendarskoj godini, nego prosto izbog vremenskih uslova. Neki su planovi na duže staze, između ostalog. Idemo na događaje od juče. Pa evo sad dom zdravlja koji otvaramo za nekoliko dana, on je građen od juna prošle godine. Ali ima preko 2000 kvadrata i sada su finalni ti radovi u toku. Važno je da kompletna instalacija bude završena unutra sa svim priključcima za kiseonik, na primjer za hitnu službu. I tako te stvari ne treba nekada ni silovati ni žuriti, jer je važno da kada se otvori, a mi planiramo da ga otvorimo vrlo brzo... Da ne bude popravka posle 2 meseca. Pa ne to, nego da prvi korisnici imaju odmah kvalitetnu i 100% uslugu u tom objektu. A evo ono što ste obećali, ono što je bio plan za i ovu godinu, to je prethodnu godinu i radilo se na tome, juče je zvanično i otvorena Meita Europe, kompanija koja se bavi proizvodnjom automobilskih delova, delova motora i opštih industrijskih delova. O tome smo razgovarali, govorili i u našim emisijama. Juče je predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao fabriku Meita Europe u Bariču kod Obrenovca. Evo vidimo i kadrove sa tog obilaska. I rečeno je da će biti potrebno vredni radnici koji će biti plaćeni sve više, prisustvo obuci za novozaposlene, obišao livnicu, pogon za mašinsku obradu, posle čega je razgovarao i sa učenicima tehničke škole iz Obrenovca i govorili smo o tome koliko je važno da upravo ti mladi koji danas završavaju školu imaju, da kažemo, negde siguran posao. Kako vam se čini sve ovo? Da li ste zadovoljni celim procesom i svim ovim što smo sada dobili? I koliko će ljudi biti zaposleni? To je možda najbitnije. Pa, tu su dve stvari važne. Važno je da je projekat krenuo pre nekoliko godina i da svake godine pojedinačno napreduje i po broju zaposlenih i po rastu same investicije. Prva planirana investicija je bila 60 miliona eura, danas je došla do nekih 150 miliona eura. Prvi broj zaposlenih je bio planiran 1400, danas je i više nego duplo od toga. I ono što takođe raduje jeste što nije to samo u Obrenovcu, nego u celoj Srbiji. Evo danas predsednik otvara novi pogon kompanije Knot u Bečeju, isto automobilska kompanija. I rast automobilske industrije u svetu prati rast i razvoj naših pogona. Važno je istaći da su to moderni pogoni. Vi ste mogli juče videti paletu proizvoda koji se ugrađuju u konkretne automobile. Od Mercedesa najkvalitetnije G i S klase, preko Toyote, Forda, Fiata. I na taj način mi postajemo nezaobilazan faktor u svetskoj automobilskoj industriji, zato što bez naših delova mi ne bismo mogli da imamo ovako kvalitetne automobile po ovoj ceni urađene. I to je daleko iznad onoga što opozicija pokušava da uradi, apostrofirajući da je naša industrija, odnosno naša politika privlačenja investicija, u stvari šarcigen industrija. To je mnogo više od toga. To su najsavremeniji roboti koji su juče prikazani. To su, da kažem, delovi koji se takmiče sa najboljim svetskim brendovima. Što je falo Slovencima što su ljudi Schwarzenegger industrije? Pa ne kažem ni da Schwarzenegger industrija... Šalili smo za smjera i sve oni... Sad mogu se oni smjeru, nama. Nama je važno da su lični dohodci takvi da negde oko 200 miliona dinara je suma za plate koje se svako mesec isplati radnici. Mi ne samo Obrenovčan, ima tu i dosta ljudi, preko 100 ljudi iz Valjeva, preko 100 ljudi iz Lazarevca, preko 100 ljudi sa UBA.
iz Vladimiraca. 3.046 radnika, to je tačan podatak. Ali sa jasnom namerom da se sve generacije koje dolaze i školovane iz naše tehničke škole Buda Davidović, da im se ponudi ugovor o radu i deca su juče i bila na prvom predavanju, idu tri puta godišnje idu u fabriku, jednom je u pogonu, jednom je u učionici i na kraju krajeva je ponuđen ugovor za one koji neće da studiraju, oni koji su završili fakultete, oni su tu sa još većim ličnim dohotkom nego što je srednjoškolac, ali u svakom slučaju prihodi za opštinu su kada oni prime platu, mi primimo na račun opštine nekih 20 miliona dinara. A ako to prenesemo u ovu vrstu osnovne infrastrukture ili radova, mi ćemo u ovoj godini, imamo još nekoliko sela koje nemaju zdravu pitku vodu, između ostalog Piroman i Brović su dva sela koja su planirana za ovu godinu i pojedinačno koštaju upravo po 20 miliona dinara. Znači vi celo selo sa preko 200 kuća dobije vodovod za novac koliko jedan mesec Meita uplati od poreza na zarade. I to je opšti interes kada neko sedi sada i gleda nas i kaže pa dobro šta ja imam od toga. Ja nisam jedan od tih 3000, moj niko od rodbine nije, ali ako ti koji nisi držiš butik, ti ljudi koji rade u Meiti se obuku kod tebe ili ručaju u tvom restoranu ili kod tebe koriste neke druge usluge, ako si privatnik, ukoliko si penzioner, raduješ se tome što se ukupno broj, da kažem, unuka celog Obrenovca je na tom nivou. Zdravstvo takođe ima manji broj ljudi, ja to volim da istaknem, zato što nema tolike sekiracije koja je bilo. Nekada su bile porodice u kojima niko nije radio. Pa da, ali niko nije radio. I ti ljudi su vrlo često završavali svoj životni vek sa najtežim bolestima. Sigurno je uzrok sekiracija koja je trajala od 90-ih, od onih problematičnih godina, pa do možda i danas. Promenja se na sveobuhu. Da li često ne razmišljamo na ovaj način? Ne razmišljamo, naravno. Mi smo se, ako se ne varam, prethodni put videli nakon otvaranja ove deonice autoputa kroz Obrenovac i došli ste ranije, stigli ste, popijete kafu, danas se već znate koliko vremena treba. Danas u Srbiji ništa više nije daleko. Kakvi su komentari i Obrenovčana koji funkcionišu, žive tamo, rade u Beogradu? Čujete sigurno komentar? Pa upravo je jedan segment njihovog razmišljanja je bio koji sam ja preneo, koji takođe nije bio od strane mnogih shvaćen, a to je koliko vi vremena potrošite za druge stvari. Znači, dok si pre vozio 2,5 sata, 3 kroz gužvu, sada tih sat vremena viška koje ti ostane posvetiš deci ili posvetiš sebi, to je stvar koja je dodatni kvalitet života. Uz, naravno, saobraćajnu bezbednost i sve ono što nosi privredni razvoj, sve ono što nosi osnovna infrastruktura i mi smo ponosni na taj način što smo kao država pratili Meitin rast. Taj rast sa 60 miliona eura na 150 miliona eura je pratio obećanje koje smo dali pre 3 godine vlasnicima kompanije da će upravo do njihove kompanije doći autoput kako bi proizvodi išli put zapadne Evrope kamionima bez zastoje i bez nekog gubitka vremena u transportu. Kakvi su vam među tih 20 obećanja koje ste dali možda za ovu godinu? Je li ima nešto što biste sad podelili sa vašim sugrađanima i našim gledalacima? Pa mi smo tu stavili niz kanalizacionih sistema koje će dobiti određene mesne zajednice, toplifikacionih sistema koje će dobiti određene mesne zajednice i vodovoda koje će dobiti određene mesne zajednice, kao i putne infrastrukture. Mi smo došli do situacije da je negde ispod 100 km od 1500. Kompletne naše mreže ostalo da je ili zemljani put ili nasut, tucanik ili kamen. To ćemo, da kažem, asfaltirati u narednom periodu i dali smo tu vrstu obećanja što se tiče infrastrukture. Što se tiče obrazovanja, odnosno škola, mi smo se dogovorili da u ovoj godini završimo i otvorimo novu školu i fiskulturnu salu u Zvečkoj. To je jedno od najvećih naseljenih mesta u Srbiji. Sa 11.000 stanovnika, imaju 256 đaka, oni će dobiti za ovu školsku godinu, od 1. septembra će deca krenuti u lepu novu školu. Takođe, u naselju Belopolje ćemo napraviti nov vrtić, posvetit ćemo se i totalnoj rekonstrukciji vrtića u Bariču, to su nam dve ustanove preškolskog karaktera, odnosno dečije iz okviru sekretarijata za dečiju zaštitu. Takođe ćemo uraditi i jednu vrstu rekonstrukcije našeg starog varoškog kupatila.
koje datira iz 1928. godine i to će biti u zatvorenom prostoru. Jeste zadržali izgled i sve ostalo? Jesmo, da, u potpunosti. Uradili smo već jednu lamelu sa desne strane, ona izgleda rustično, ali u potpunosti unutra moderna, otvara se na karticu, koristi se kada, odnosno ta vrsta kupatila na taj način da možete pustiti sebi željenu muziku. Sve ono što možete da koristite u Baden-Badenu ili u Karlovim Varima, vi sad možete u centru Obrenovca. I sad, taj objekat je imao sve dve lamele. Jednu smo rekonstruisali, sada ćemo rekonstruisati drugu sa dodatnih 22 kade u zatvorenom prostoru. A na otvorenom prostoru, iza hotela, radimo najveći tržni centar. On će biti između Šapca i Beograda najveći. Pored njega će biti i taj kompleks gde će ta vrsta banjskog lečilišta moći sa novim otvorenim bazenima različitih dimenzija da bude na raspolaganju potpuno besplatno svim građanima Obrenovca i našim gostima. Mi smo imali na tom prostoru tuševe i ljudi su ih koristili za reumu. Suštinski je ta kvalitet te vode za reumu. Ali sam ja gledao, obilazeći taj prostor, kako se ljudi grče, polako postavljaju nekog boli rame, nekog kuk i onda tu se ta aktivnost... Ne, ne, aktivnost se odvijala tako da im je bilo nezgodno. I sad smo napravili ta dva bazena sa dve dubine. Jedna će biti sa sedenjem do 90 cm, a druga će biti do pola metra za zglobove, za članak i za kolena i tako. Dakle, puno planova ima, ono što je važno da vi većinu svojih obećanja i ispunite. Miroslav, mi ćemo se vidjeti u narednom periodu, pogotovo kada se nešto važno bude događalo u Obrenovcu. Evo, Dom zdravlja nam je prvi sledeći. To je prvi, dakle, to je prva stavka. Hvala najlepše. Hvala vam. Želimo puno uspeha u ovoj godini. Živjeli.